OMG, ljudi, bukvalno. U Brawl Stars se pojavilo potpuno nevjerovatno novo dugme u podešavanjima, dragi moji ljudi, i ono što ovo dugme radi može dovesti do toga da ćete zauvek slučajno izgubiti svoj akaunt u Brawl Starsu, tako da ćemo vidjeti testirati šta će se to desiti ako kliknem na njega, dragi moji ljudi, tako da... Dobrodošli u kanalu, ja sam Krile, dragno smaranja, odmah krećemo sam video, odnosno, pre svega, pa, otko meni to da to dugme postoji u Brawl Starsu i kako sam ga pronašao, pa, fazno je drago, sa jučerno fazno sam smarao i listao na YouTube, šta to ima, pronašao sam jedan live stream od nemačkog YouTubera na koji sam normalno ušao i fazno što, kao što možete vidjeti, lik je fazno, ono, jeo nešto na streamu, mislim da jeo grisine i fanovi su nam ovdje u chatu rekli da postoji to dugme, on je vjerao bio fazonu, sad ćemo da vidimo i kao što možete vidjeti, dragni fazon, što, kada je on bukvalno došao dotle, ušao po dešavanja, oh my god, on se nije udavio grisinom, sve samo kao što možete vidjeti, lik je bez problema našao to po dešavanje i bukvalno ostao je začuđen, dragni, pre svega na tom dugmetu piše, uklonite naloge, sada lik je bio fazon, dao sam da bukvalno se tog uređaja, ali stvarno kao za ovak iz Brawl Stars, sad sam se mu bio poprilično najepan, dragi, bukvalno nije znao što se dešava, ja sam bio još više najepan, jer sam ja bio ono prvi put fazon u to upućaj, nisam mogao da verujem. Ono, dragi, bukvalno, nastavio sam se snimanjem, pa se 2 sata fazon je vremen maintenance break u Brawl Starsu prekrenuo, nebitno, dragi moji, sve se mu, istraživao sam bukvalno, pošto taj youtuber na tom streamu pronašao to dugme, da li to stvarno bukvalno, ili ono, to je samo jedan klasični clickbait ili nešto, ne znam, nije šta je, dragi, bukvalno, i pronašao sam da on nije jedini. Još dosta youtubera je, dragi, bukvalno, to dugme, hajde kažem, pronašao i koristilo na svoje klipe, gde je prije radi Puki, dragi, nemački isto Brawl Stars youtuber koristio, hajde kažem, to dugme u svom klipu, gde je morao, naravno, da ili kupi 200.000 gemova u Brawl Starsu, ili da, logično, ono, ukine svoj akaunt. I to dugme je tu bilo za ukidanje, tako da, likno, ono, nimao para, kupi 200.000 gemova, to je mnogo novca, tako da, očigledno da je pristalo to dugme, dragi, kao što možete vidjeti, ono što ja sam pokazio mi, ukinuo je nalog, i fazo je, dragi, što vidite ovo ovde, eto, kad se klikne, i uđe sam da ovde klikne, tako su ukida akaunt, i to je ono radio, fazo je što, kao što možete vidjeti, lik je sad bio fazonu, oh my gosh, šta da radim, kako da vratim akaunt, izgubio lik akaunt gdje je uložio preko 6.000 evra, dragi, bukvalno, morate priznati da to nije malo novca. I normalno, ovaj del youtuber koji je zadao taj challenge, odnosno onaj malo prije sa streama, mu je rekao da se obrati ono supportu i da kaže, izgubio sam akaunt, molim vas, možete li mi pomoći, i lik je rekao fazonu, okej, dragi, ono, vratit će, mislim, nema šta više da uradi, drugo nema nazad, tako da, kao što vidite, poslao je poruku, i bukvalno kada je poslao poruku, da, dragi, bukvalno, video se odjavio, fazon, ništa se nije desilo, lik je kasnije morao kontaktirati Supercell, pošto je Supercell content creator kao i ja, i Discord normalno koristio da je tamo kontaktirao i sva šta je radio, je da je vratio account, dragi, bukvalno, zato što je youtuber, što je bio verifikovan, inače, ne postoji način kada klikete to dugme, da vratite vaš account u Brawl Stars, što je poprilično, ne znam za vas, dragi, bukvalno, meni poprilično strašno, tako da, preostajem ništa drugo, dragi moj, nego da napravim drugi account, jer nisam lud, ovaj moj trenutni account ukonim, napravit ćemo drugi account, testirati kada ukonimo, možemo li ga vratiti? I samo moment, dragi moji, bukvalno, kao što možete uklati sam ime Krile test, napravio sam novi nalog, odnosno i probni nalog za uklanjanje, dragi moji, tako da, sad ću sam ovaj game odigram, zato što moram, dragi moji ljudi. Odigrao sam ga i znači sad je fazon to bukvalno, kao što ono što vidite, ovo je popuno novi akaunt, nemam brolera, svi game modovi su zakačani, imam jedan box u tropi road, ovo što tiče brawl pesa, ništa tvorio nisam, ama baš ništa nemam, dragi, bukvalno, ono što kažu, prazno je bukvalno, tako da, sada je fazon što ćemo bukvalno pokušati da uđemo do podešavanja, da uklonimo taj nalog, nema ničega, dragi moji, oh my god, moram li ga promijeniti jezik, dragi, bukvalno, nemački, moram se pojaviti, tako da, promijenio sam i, sad se vraćamo u igru, sad ćemo bukvalno da vidimo, okej, igra se učitava i ušli smo, dragi moji, sad je fazon što ćemo ući od podešavanja i, evo ga, to dugme, dragi moji, klikat ću na njega, okej, zašto se bukvalno, zašto ulazimo, dragi moji, dihrom, kakvi su ovo glupost, nešto na nemačkom listam, ne kapiram, dragi moji, bukvalno, left, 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 izlazi, pokušat ćemo opet, dragi moj, bukvalno, okej, pojavljamo se u supportu i... Samo sekund, dragi moj, zašto je moj support na engleskom jeziku, a sada mi ću stavio na nemački? Ne kapiram, dragi moj, bukvalno, možda neki bug, ali sve mu lakše mi je tako, pošto ne znam nemački i ovo mogu da razumijem, znači fazujem što... Okej, bukvalno, da, account, pa uklanjanje naloga, nasmo, dragi moj, uklanjanje naloga, ovdje piše, kao što možete vidite... Zapravo, moguće je da uklonite vaš nalog ako budete želili Brawl Stars, da slučajno se nešto našoj igrici ne sviđa ili ne želite više imati ikakvog kontakta sa našom igrom, ako želite ući u konverzaciju sa botom. Želim, dragi moji, konverzaciju sa botom zato što sam bukvalno na ovom novom akauntu, moj star sam sačuvao i odjavio da ne bi napravio kakav problem, tako da
Ok, ulazimo ovdje, daj agimit sa botom. Daj, bot mi kaže, moguće je ukloniti vaš nalog sa svih Supercell ID, hajde kažemo naloga i svega toga, svim igricama Supercella. Ako to želite bukvalno, kliknite dole nastavite ili odustanite na vrijeme. Pa normalno je da radite bukvalno nastaviti zato što testiramo, mislim što bih odustajao. Žao nam je što uklinjate vaš akaunt, da li biste imali da kažete to zašto? No, dragi, bukvalno no, ne moram znati da testiram Brawl Stars mitove, što bi morao znati, mislim ono, sve o svemu. Ok, pokušat ćemo vam pomoći, odjavit ćemo vam akaunt. Sad ćemo izaći, dragi, bukvalno, ulazimo, dragi moji, odigrajmo šta će to desiti. Oh my god, oh my god, oh my god, akaunt je uklonjen kao što možete vidite. Ne možemo se vratiti u nalog još 13 dana, nekoliko sati, minuta, sekundi, ovo ono. Oh my god, bukvalno, pokušat ćemo čitati ovo još jednom. Neće, dragi moj, bukvalno, čekaj. Čekaj, šta neće, bukvalno, ali kako ću se onda vratiti na moj normalni akaunt ako ovo neće? Čekaj, samo još jednom pokušam da relaydijemo, dragi moj, ljudi. Oh my god, šta se ovo zapravo dešava? Neće, dragi moj, kontaktiraj support, tantiraj support, hajde. Pisat ćemo im, vratite mi na moj nalog. Želim da se vratim, dragi moj, na moj normalni nalog, ovo me ne zanima. Rekli su, oh my god, nešto pričaju sad, zašto je ovo sad na njemačkom, malo prebilo na engleskom, ne kapiram ništa. Ne znam kako se vratiti na moj nalog, dragi moj, zeznuo sam se bukvalno, oh my god. Oh my god, šta da radim, dragi moj, nisam pametan. Oh my god, pokušat ćemo još onda reloadujemo, hajde, učitaj, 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 učitaj. Oh my god, ne učitava, stoji. Oh my god, šta da radim. U stvari, setio sam se, dragi moj, samo sekund. Uradio sam to, dragi, bukvalno, odnosno, obisao sam sve podatke Brawl Starsa, sve akaunte, tako da opet ulazimo Brawl Stars popuno iz početka. Okej, okay, Supercell ID, prijavi se, bukalo, moram se prijaviti, dragi, kako znam ime, bukalo da bi se vratio na moj akaunt. Prijavio sam se, dragi, bukalo, sad je falno što, evo nas su igrice, bukalo, sad ćemo ući u brolere, tu su mi broleri, klub, hvala Bogu, je tu, svi moji prijatelji, bukalo, su tu, news je tu, shop je tu, brol pes je tu, broler koji se dvrti, odnosno, baz je tu, sve, dragi, mi donekle tu, tako da, fazo je, bukalo, što... Ne znam da li smijem još jedno sa ustavljim bukvalno na taj akaunt, zato što ako odem, strah me je da se što neću vratiti na ovaj moj trenutni akaunt, što ne bi bilo dobro sam. Ovdje povezao i sve Supercellove igrice i Brawl Stars i moj content kreator program povezao na ovo. I ne bih više volio da se zezam, dragi, sa tim, ali mislim se shvatili da on dugme radi. Da je onaj akaunt banovan, da naravno 14 dana možete se vratiti na njega, međutim, slučajno jezik ostao na njemačkom i nema šanse da se više vrati na njega, tako da srećom on, što sam to probao sve na akaunt, ne sa ovim. I u komentarima odno pišite šta vi mislite o ovome i da biste to uradili vašom akauntu ako ne biste igrali igru, mislim, ja ne bi, ali vi mi pišite u komentarima, dragi moji ljudi, tako da... To je bukvalno bilo sve za video, odnosno ste lepi, like i sub, pogledajte ovaj... Ćao!